Ovo je danas ujutro. U 6:10 kad sam ja izašao van. Evo. Ovo je moja, evo, to je moja kuća. Ovo je ovaj, kod mene doma u dvorištu, sad ujutro u 6:30. Ništa od vočke. Vočke su isto počele, pretpostavljam sad kupati. Pa već je po jabuke, pogledaj kad je puno jabuke. Nema ništa. Ovo vam je stavno srušilo, rekli ste. Krušku, malo. Kruška je otišla. Da. Gdje, kolika kruška je. Na, pogledaj, bilo ste. Gdje kaj je otrlo što postavljali. Lepo je. Da. Pogledaj pažu kakav je bil veliki paradajs, pogledaj kaj bi od paradajza ostalo. Buće tu i gore krumpir, na. Gore sve paradajz. Luk, pogledaj, nema ga više. Papriko, pa je ovo.